ali i spremnost roditelja da im tome pruži podršku na pravi način. Deci je potrebno neko vreme da se prilagode na novu sredinu, novi ritam života i obaveze i zato je veoma bitno da budu dobro pripremljeni. Potrebno je da školu od početka prihvate kao mesto gde ih čekaju nova znanja i novi prihod. Šta sve možete učiniti da bi olakšali polazak deteta u prvi razred? Pod 1. Dete ne mora da zna slova, brojeve, da piše, čita i računa. Detetu na lep način objasnite šta ga čeka u školi. Sedenje u klupi, koncentracija na neku aktivnost, disciplina, obaveze koje moraju da se ispunjavaju, ali da će steći mnogo drugara, da će saznati i naučiti mnoge korisne stvari. Na vreme i postepeno prilagodite ritam spavanja i obroka ritmu koji će dete imati u školi. Izgradite samostalnost. Naučite dete da se samo oblači, vezuje pertle, obuče jako. Potrudite se da dete pre škole usvoji pravilne higijenske navike, da ide samo u toalet, da pere ruke posle toaleta pre jela. Ne plašite dete ni školom, ni učiteljicom. Jako je važno da pred detetom izražavate pozitivno mišljenje u školi i da ne pokazujete svoje dileme i strahove. Dete bi trebalo da zna adresu na koje stanuje i brojeve telefona roditelja. Postičite ga da pravilno izgovara glasove, da se razgovorno izražava, da samostalno priča. Postepeno navikavajte dete na duži rad u sedećem položaju, prelistavanjem slikovnica, crtanja. Zajedno sa detetom pripremite školski pribor. Dozvolite da izabere ranac za školu, sveske, olovke, bojice i ostali pribor koji mu se dopada. Učite dete da voli svoje drugare, da ih poštuje i da se igra sa svim svojim vršnjacima. Pohvalite dete kada nešto dobro uradi i kada se trudi. Neka vaše dete bude ponosno što kreće u prvi razred. Ono što vas najviše interesuje je to šta vam sve treba za upis deteta u prvi razred. Pozivam Jasmina Bogdanov, školskog psihologa, pedagoga, da vam se obrati i odgovori na to pitanje. Ja vas pozdravljam na ime stručnih saradnika naše škole. Mi imamo 2 bibliotekara, psihologa, pedagoga, defektologa, a po potrebi s decom radi i logoped. Upis zvanično počinje 1. aprila, kao što ne znate. Ove godine se u školu upisuju deca rođena od 1. marta 2010. godine do 28. februara 2011. godine. U školu mogu da se upišu i mlađe deca, dakle oni koji su rođeni od 1. marta 2011. do 31. augusta godine. Međutim, za njih je potrebna jedna posebna procedura i roditelji koji se na to odluče treba da kontaktiraju našeg psihologa koji sprovodi to testiranje. Ja verujem da vas zanima koliko se često roditelji opredeljuju za ovu mogućnost, pa evo reći ću vam da u školi od oko 1200 učenika imamo samo par njih koji su u školu pošli kada su imali manje od 6,5 godina. Da bi se dete upisalo u školu, prvo mora da bude prijavljeno. Od nadležnih gradskih institucija mi ne dobijamo spiskove dece koja su stasala za upis u prvi razred, tako da je to obaveza roditelja. Znači, vi ste ti koji svoje dete morate prijaviti određenoj školi. Mi smo vam pojednostavili taj proces na taj način što ćete ovde sada u malom objektu pronaći liste prijavne koje treba popuniti i ostavit ćete nam tražene podatke da bi vas mogli kasnije kontaktirati. Napišite što više brojeva i fiksnih i mobilnih da bi vas mogli lakše dobiti kada izgubimo naslov. Neki od vas će već biti pozvani krajem marta da bi počeli sa upisom 1. aprila. Vas će kontaktirati telefonom ili Biljana Grujić, psiholog, ili psiholog-pedagog Jasmina Bogdanov. Oni roditelji koji se nisu prijavili sada moraju doći lično kod našeg sekretara i
Svako dete ima svoj sat vremena, to je njegov termin koji ćemo se mi zajedno dogovoriti i molimo vas da to uvijek ispoštujete. Šta vam je potrebno za upis deteta u školu? Prvo, dostavit ćete nam izvod iz matične knjige rođenih, on može da bude i fotokopija, nije nikakav problem i svakako će vam biti vraćan septembra meseca. Ono drugo što je potrebno, to je ona potvrda koju dobijate od pedijatra da je dete sposobno za polazak u školu. Na osnovu našeg dugogodišnjeg iskustva znamo da se vrlo često dešava da dete ne primi vakcinu, da nije bilo na tom lekarskom pregledu, mi smo vas već pozvali na upis, nije nikakav problem i ako ne imate tu potvrdu, donećete je kasnije čim je dobijete. Onaj treći dokument koji nam je potreban dobijate tek juna meseca, to je ono uverenje da je dete završilo pripremni predškolski program, dobit ćete ga od osnivača, na onoj završnoj svečanosti, to je prva diploma koja dete dobija i to ćete nam doneti čim budete dobili. To nam je isto neophodan dokument za upis u školu. Ja mislim da sam vam sve rekla, ako imate neko pitanje koje se odnosi na nešto uopšteno, još što možda nije bilo jasno, dobro. Ako imate neka specifična pitanja koje su vezane baš za vaše dete, obratit ćete se lično sada kad budemo u malom objektu ili Biljanu, psihologu ili meni. Recimo. Mene zanima šta se dešava sa knjigom? Direktore, samo trenutak, Biljana, pitanje za udžbenike. Na sajtu škole. Dobro. Znači, pogledat ćete na sajtu škole. Mi obično pripremimo uplatnice, tako da kad budete došli na upis, onda ćete dobiti uplatnice. Ranije je bilo na 3 rate, ja pretpostavljam da je i sada isto tako. To ćete već čuti kada budete došli na upis. Kada ćete se opredeliti i za jedan od ova 2 izborna predmeta, za versku nastavu i građansko vaspitanje, tako da se vi već dogovorite pa kad budete došli na upis da znate za koji se predmet dete opredeliti. Ima li još neko pitanje? Ja vam se zahvaljujem što ste se u velikom broju odazvali našem pozivu. Drago nam je što ste sada ovde sa nama i verujemo da započinje jedna dugotrajna, kvalitetna saradnja na obostrano zadovoljstvo, a zarad dobrobiti vaše i naše dece. Ja kao učiteljica za knjige mogu da kažem, raspitajte se sada prvaci koje završavaju, pa možete, pošto su knjige iste, da od njih uzmate udžbenike polovne, a da kupite, recimo, samo radne listove nove, tako da se raspitajte lakše. Sada vas pozivam da pređete u mali objekat i pogledate gde će vaša deca boraviti jedan deo dana i da vidite šta su deca radila zajedno sa